super špijunke smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Roxon, mislila sam da sam te se rešila u Andima. Za to će ti trebati nešto više od radioaktivne lavine, Vladimirina. A sad, daj mi taj mikrofilm. Uzmi glupi mikrofilm, ako je to sve što te zanima. Aha, nije to sve, mala. Dobro, narode, pauza, 5 minuta. Da, bit će to vrlo zanimljivo. Samo pazite polako. Mislim, to morate da... Ti uopšte nisi u mojoj dijeti, ali ti to nikome nećeš reći, zar ne? Zaslepljujući sjaj zvezda. Sam, Alex, cipele, upola cene. Strava! Halo? Audicija? Lari, pa to je Strava. Važi, ljubim. Moj agent. Imaš agenta? Za šta? Za moju glumačku karijeru Bleso idem na audiciju za vrlo bitnu lokalnu reklamu. Biću sledeći model, predstavnik Happy Burgera. Teško! Moj agent kaže da je ta uloga već moja. Kako da ne, Mandy? Prihvati to, Clover. Meni je suđeno da budem zvezda. A tebi je suđeno da budeš... ti. Samo je pitanje vremena kada ću osvanuti na naslovne strani. Ted Bailey je nestao! Jerry, katastrofa! Strašno hitan slučaj! Moramo kod tebe odmah. Ovo vi zovete hitnim slučajem? Mi smo osnovani da bi zaustavili međunarodne krize, a ne da bi lovili zagubljene srcolomce. Ali Ted Bailey nije bilo kakav srcolomac. On je velika, međunarodna zvezda. Zato je to i velika međunarodna kriza. Hajde, Jerry! Molim te! Dobro, nek vam bude. Eto, pronašao sam vam 3 pozicije na snimanju te dosadne sapunice. Alex će pomagati kostimografu. Sam, ti ćeš isporučivati hranu, a Clover će izigravati glumicu u seriji. Našao si mi ulogu u Dani naših špijuna? Jerry, ovo će mi širom otvoriti vrata. Ti bi trebalo da mi budeš agent. Je li mi uloga velika? Hoće li nekome da lupim šamar? Ti igraš nevažnog posmatrača broj 3. Širom otvoriti vrata? Neće ih ni odškrinuti. Dobro, Jerry, podelio si nam uloge, sad nam daj i opremu. A ne, ovaj zadatak nije zvanično u našoj nadležnosti i ne mogu da vam dam skupe naprave kao inače. Molim te! Dobro. Možete da uzmete raketne rance, četku za kosu za genetsko skeniranje i lak za kosu tornado u boci, ali to je sve. A neko vozilo? Ako ću da budem zvezda, treba će mi mnogo dobra kola. Možeš da dobiješ samo ovo, Veskprot, visoko eksperimentalni prototip za tehnološko testiranje. Mi ga koristimo za isprobavanje novih sprava. Samo nemojte da aktivirate tutanj jet, do sad nije uspešno testiran. A neuspešno jeste.
Centrala špijunske komande. Tajni štab Ace'a Roxona. Ovo je tako super. Nismo došli u obilazak ako si zaboravila. Ja ću da potražim radne prostorije. Ti pobačaj sa ekipom, možda će nam dati neki trag. A ti, Chloe, vidi... Čekaj. Ja ne mogu da špijuniram. Moram da naučim tekst. Hej, pa ja nemam tekst. Sad imaš. Devojka koju smo angažovali za novu zlicu je upravo javila da je danas ružna, pa ćeš ti da igraš Sinestrovu ćerku. Moj plan se ostvaruje. Ja, Sinestro, ću zalediti svet. A sada kada je agent Ace Roxon izgubljen u svemiru, neće me niko zaustaviti. Misliš, ko će nas zaustaviti? Šta ti je, Sinestro? Zar ne prepoznaješ rođenu ćerku? Tako je. To sam ja, Gwendolyn Moon, tvoja ćerka jedinica. Upravo sam pobegla iz zatvora. Marty, možda bi Sinestro trebalo da objasni sve ovo. Mislim, ona je moja ćerka, a sad kad nema Teda, publika će želeti da više gleda mene. U redu. Sinestro preuzima Gwendolinin tekst i kamera. Da li znaš šta se dogodilo sa Tedom? Izvini, dušo, ne razgovaram sa osobljem. Jesi li saznala nešto? Tačno znam ko je kriv. Wilhelm LaRue. On je šarlatan bez trunke talenta koji glumi Sinestra. Traži je veću ulogu sada kada više nema Teda. Misliš da je Wilhelm unajmio nekoga da ga kidnapuje? Pa, on igra negativca i samo se on unosi u kameru. Kamera? Pa naravno! Kladim se da je Tedov nestanak snimljen. Ali nisu snimali seriju kad se to dogodilo. Možda TV kamere nisu snimile, ali se kladim da ovaj mališa jeste. Treba samo da pretražimo bazu podataka službe obezbeđenja i da se onda... Zavalimo i uživamo u predstavi. Hej, Wilhelm ima zgodne spravice. Nisam baš sigurna da je to bio Wilhelm. Da, te sprave liče na nešto što bi Jerry dao nama. Na špijunsku opremu. Hajdemo! Sudeći po snimku, Ted je stajao ovde. Pogledajte! Džem iz Tedove krofne. Dobra ideja. Možda će nam zatrebati kao dokaz. Dokaz? Više kao suvenir. Ovaj džem je dotakao usne Teda Baileya. Ovo već liči na dokaz. Strelica za omamljivanje elektrošokom. Ovo jeste špijunska oprema. Što znači da je Teda otela nekakva zla špijunska organizacija. Ali kako da ih pronađemo? Uz pomoć ovoga. Kad četka za kosu za genetsko skeniranje otkrije kome ovo pripada, saznaćemo koga jurimo. Lenora von Schramm iz Salzburga u Austriji. Ona je sigurno jedna od tih zlih špijunki. Izgleda da idemo u Evropu. A šta ćemo sa serijom i mojom velikom šansom? I onako su mi uzeli sav tekst. Fuj! Mislim da je ovde neko prosuo sok. Ne mogu da verujem da nas Jerry pušta da idemo čak u Evropu ovim odvratnim kolima. Poslednja Lenorina poznata adresa. Sigurno je ovde. Komunikator detektuje dosta elektronske aktivnosti. Pa ne izgleda mi kao neki štab zlih špijuna. Zato što oni i žele da tako mislimo. Hajde da ih uhvatimo na prepad. U redu! Niko da se nije mrdnuo! Dobar dan! Zdravo! Mi vršimo istraživanje među ljubiteljima televizije. Vrlo važno istraživanje. Zato smo provalile vrata. I to objašnjava zašto nosimo ove najnovije istraživačke uniforme. Prvo pitanje. Da li ste ikad bili na snimanju serije Dani naših špijuna? Jesam. Upravo sam se vratila iz predivne posete Hollywoodu. Bila sam na božanstvenoj ekskurziji.
su mi neku super propusnicu i slikala sam se sa Vladimirinom. Htela sam da se slikam i sa Aceom Roxonom, ali je on nestao. Brinem za njega. Sedite. Doneću vam čaj i musli štanklice, pa možemo zajedno da pogledamo moje fotografije. Hvala, ali možda drugi put. Da, moramo da ispitamo još mnogo ljudi. Izvinite na smetnji. O, pa, nije problem. Uopšte nije problem. Gwendolyn Moon je bila ovde, Sinestorova ćerka. Ona je jedna grozna devojka. Ali ništa ne brini, agent Roxon. Lenora će se pobrinuti za sve. O, čekaj, Ace. Složili smo se. Morala sam da te otmem za tvoje dobro. Stalno si u nekoj opasnosti. Znala sam da ćeš biti mnogo bezbedniji ovde sa mnom. Vremenom ćeš me zavoliti onoliko koliko ja tebe volim. Ko zna, možda ću jednog dana biti gospođa Ace Roxona. Ali pre toga... moram da se otarasim Gwendolyn i njenih prijateljica. Ne mogu da verujem da sam propustila svoju veliku priliku zbog ovoga. Mislim, ta žena sigurno nije krivac. Znam. Komunikator se sigurno pokvario. Potpuno nas je pogrešno uputio. Kako sada pronađemo zle špijune koji su oteli Teda? Mislim da su oni upravo pronašli nas. Ja glumim u Tedovoj seriji. Sada kada su njega oteli, okomili su se na mene. Znate šta ovo znači? Ja sam slavna, zvezda kao Ted. Molim te. Ne mogu više ovako. Moramo da im pobegnemo. U ovome? Moj fen ima jači motor. Možda je onda vreme da Tutan Jet bude uspešno testiran. Ne! Izvinite! Zli špijuni nisu jedini koji imaju super sprave. Idemo. Hajde da saznamo ko je u Cloverinom klubu obožavalaca. Kuda je nestao? Pa, izgleda da više nemamo ni jedan trag. Onda ću morati i dalje da budem slavna TV zvezda dok... Hej! Hajde, Clover, sad mi nastupamo. Ovo je sigurno tajni štab zlih špijuna. Zašto imam osjećaj da sam ovde već bila? Pogledajte! Lenora! Hej! Šta se događa? Baš bi voljela da znaš, Gwendolyn. Serija? Zato mi je ovo mesto poznato. Ovo je tačna replika štaba Acea Roxona. A evo ga i agent Roxon. Istraživačke uniforme malo sutra. Mislite da ne umem da prepoznam špijune kad ih ugledam?
Nikada neću dozvoliti da ti i tvoji sledbenici povredite agenta Roxana. Dobro, ja nisam Gwendolyn, zovem se Clover i... Mislim da ona misli da su dani naših špijuna stvaran život. Izgleda da nekome fali nekoliko dasaka u glavi. Jerry, treba nam pomoć. Žao mi je, Sam, ali pomogao sam vam koliko sam mogao. Ne, konkretna pomoć, ruke su nam vezane. Da, i meni su vezane ruke. Žao mi je, devojke, ali šta god da je sad hitan slučaj u vašoj sapunici, morat ćete same da ga rešite. Ovo je baš bilo nepristojno. Nema svrhe da zoveš Sinestra u pomoć. Bićete uništene pre nego... Dani! Molim te! Dani naših špijuna je samo TV serija. Ne postoji u stvarnom životu, u redu? Ja glumim Ace'a Roxona na TV-u. Ja sam glumac, a ne tajni agent. Mnogo mi je žao. Mnogo mi te je žao, Ace. Ne znam kako, ali ona grozna Gwendolyn ti je isprala mozak. Ja se zovem Clover. Ne brini, Ace, dušo. Nakon nekoliko sati u mom šlemu za lečenje od ispiranja mozga, setit ćeš se koliko me voliš. A što se vas tri tiče, moje ribice su spremne za popodnevnu užinu. Znam da u tvojoj originalnoj špijunskoj komandi nije bilo pirana, ali ovo mesto treba ženski dodir. Ne možeš to da nam uradiš. Meni? Ne radim tebi, Gwendolyn. Tvoja kazna je mnogo gora. Ovaj laser će te polako preseći na pola. Možda će malo da te zapeče. Žao mi je što ne mogu da ostanem da gledam, ali Ace i ja moramo da mislimo na našu budućnost. I ne možemo da se venčamo dok se ne otarasim Ace-ovog najvećeg neprijatelja, Sinestra. Luda Lenora će da sredi Vilhelma. Vilhelma? A šta je sa mnom? Ne mogu sada da umrem. Tek sam se proslavila. Ti nisi slavna, Clover. Zato skinite glupe reflektujuće. Naočare za sunce. Clover, skreni zrak naočarima. Da li si poludela? Znaš koliko sam ih platila? Clover! Obožavam reflektore i jaka svetla, ali ipak postoji granica. Ted, Bailey, tako je čast raditi sa tobom. Bože, Tede, jesi li dobro? Treba mi ogledalo. Jel mi onaj šlem upropastio frizuru? Dobro je. Hajdemo, moramo da spasimo Vilhelma. Spasimo? Kao neko junačenje? Nema šanse, to obavlja moj dubler. Sad ozbiljno, dajte mi ogledalo! Suoči se s činjenicama, Vladimirina. Tvoj dragi Ace je izgubljen u svemiru. Sad moraš mene da voliš. Nikad, Sinestro. Kakva je to buka? Vladimirina, trebalo je da znam da si ti dvostruki agent. Hej, kakve su sad ovo improvizacije? Šta se događa? Šta se događa? Događa se to da ti hoćeš da zaletiš svet, Sinestro, a ja sam došla da se zaustavim. Ona je luda! Vilhelme, beži! Gwendolyn, kako je moguće da si još živa? Ne znam kako je moguće da si ti toliko skrenula.
Malo da prsnem. Lak za kosu tornado u boci! Dede, nemoj! Predstava je završena, Lenora. Moja kosa, moja dragocena kosa. Pošto je Ted ćelav, a Wilhelm mi je dao otkaz, možda Gwendolyn treba veća uloga. Napolje! Izbacili su te iz serije, a? Da, Gwendolyn Moon strada u čudnoj nesreći sa tosterom. Barem ćeš imati onu audiciju za reklamu, zar ne? Mandy je dobila ulogu. Ona je sledeći model predstavnik Happy Burgera. Žao mi je, Clover. Sigurno si razočarana. Pa, bila sam, ali... A? Ali moraju to da skinu! Izgledam smešno! Pa ne znam, ti si moj agent! Sredi to! Ovo je prava zabava.